To je bila kuhinja. U fabriku, tu je radilo 60 radnika. Ovde? Ovde. Ovde je kuhinja. Kuhinja za njih ili za njih, i pre za toga njih. Za školu? Ne, ne, za školu nimalo, za radnici. A to je Dragoš? Dragoš. Da, ajde da vidimo. Dragoš je to odradio. Paučina. Ma nema kako, to su mnogo stvari. I znači ni jedan džak nema? Nema. Evo, tu su oni svi uslovi mali paune, pazi. Tu su bili WC-a, garderobe. Garderobe, da. Ove su isto garderobe, ove moje WC, sve su imali. Sve su imali, evo sad to kako propada. Sve su, čak ovo drvo ovde... Ovo drvo za doktor, imam tu lekara kog ja moram da snadevam sa drva. Dobro, vidjet ćemo gde je doktor. Ajmo dalje. Čekaj, samo da stavim vrlo tebe. Znači, ja sam tu bio od prvog razreda do četvrtog razreda. Tu si bio đak? Tu sam bio đak. To je bila škola? To je bila škola, evo. Evo. To je bilo susretni sela. Susretni sela svoje vremeno. Pogledaj šta je bilo masa naroda na sliku. To je žalost. IVK. Da. A ovo za glasanje? To je za glasanje, tu glasamo. Tu glasate, ja. Tu glasamo. A tu je bilo pogon. Evo, šta je ostavljeno? Pogledaj. I ovo sad tako stoji? To tako stoji. Niti opština penzionere, niti se neko pojavljuje, bar ovo da se zgrada sanira, da se nešto napravi za turizam, za nešto, razumeš, da ima vodu, struju i sve ostalo. A zidovi su zdravi, možda? Zdravi su zidovi. I ove mašine ovako stoje? Evo, to tako stoji. Dragoš, propo. Jeste, to je to. Dobro, to još kad je bila, kad su bili zajedno, Dragoši. Da, da. Parno vrenje su imali. Struja ili ima? Struja ima. Ima struja, ima.